Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli na kanal televizije Infopuls. Vreme je za još jedno izdanje političkog lavirinta. Naime, vanredni parlamentarni izbori i redovni lokalni izbori biće raspisani, kažu, početkom marta, a najverovatnije termin za njihovo održavanje je 24. april. E sada, još nije poznato kako će izgledati predizborne koalicije, ukoliko će kolona opozicija, a takođe jedna od nepoznanica je i da li koalicija SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija ostaje na okupu. Kakvi su obrati mogući i pre, a posebno posle izbora, pokazalo se više puta u prošlosti, a mi ćemo večeras pokušati da izbornu priču spustimo i na naš lokal i naravno čujemo mišljenje predstavnika političkih partija koji su večeras sa nama, pa ja ću redom da im poželim dobrodošlicu. Igor Zlatković sa nama ispred Levice Srbije, Borka Stefanovića, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Sa nama je i Aleksandar Stojković ispred Jedinstvene Srbije, Dragana Markovića Palma, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I tu je predstavnik i opozicione partije, sa nama Igor Endonov, ispred socijaldemokratske stranke Borisa Tadića. Dobroveče, želim vam i dobrodošli u politički lavirint. Dobroveče. Evo, krenut ćemo dakle od ove predizborne koalicije, nećemo praviti neku uvodnu priču s obzirom da se poslednjih dana, boga mi, svašta nešto dešavalo i dalje se dešava i čini mi se da je dosta zamršena priča. Tako da pričat ćemo o pregovorima i dogovorima ovde u našem gradu, ali pre toga ja ću vas, gospodina Andonova, da zamolim da prokomentarišete ono što se dogodilo na republičkom nivou onda kada demokrate nisu htele da potpišu taj dogovor dok je Boris Tadić insistirao da se izađe u jednoj koloni, misli se naravno na sve opozicione partije. Znate kako, dogovor jeste potpisan dan pre odustajanja demokratske stranke od ujedinjene opozicije. Sve vreme se provlači kroz medije i ove dve godine da je socijaldemokratska stranka, pa čak i liberalno-demokratska partija Vučićeva opozicija i da mi nismo prava opozicija, u stvari smo jedina opoziciona stranka koja je opozicija na svim nivoima. Mi smo jedina stranka koja je odbila da uđe u vladu Republike Srbije na poziv Aleksandra Vučića, odbili smo da uđemo u pokrajinsku vladu na poziv Bojana Pajtića i odbili smo naravno da uđemo u lokalnu vlast ovde u Vranju. Ali vi ste odbili u Vranjskoj banji, s obzirom da je vaša predstavnica... Da, to je već druga priča, pričat ćemo i o tom. Dobro. I odbili smo da uđemo u bilo koju vlast i smatramo da nijedna od ovih vlasti nije dobra i da ne radi u interesu građana. I onda je jednostavno Boris Tadić počeo da okuplja opoziciju u Srbiji upravo protiv loše vlade Republike Srbije i protiv lošeg režima koji je u ovoj državi. Samo da vas podsjetim, zajedno sa socijaldemokratskom strankom, tu su i liberalno-demokratska partija, tu je Narodni pokret Srbije, tu je Liga socijaldemokrata Vojvodine i neke manje partije koje su lokalne, kao što je recimo u Šapcu, pa u Kragujevcu i u nekim drugim gradovima u Srbiji. Na taj način je počelo okupljanje opozicije upravo protiv ovakve loše, katastrofalne vlasti koja nas je dovela skoro do ruba propasti i mi stojimo iza toga što pričamo. I onda je, naravno, i demokratska stranka u jednom trenutku pristala na te razgovore, napravljeni su, bukvalno završeni su svi razgovori, napravljena je čak i poslanička lista demokratske stranke, liberalno-demokratske partije i socijaldemokratske stranke i ta lista nije isključivala ni neke druge manje političke stranke, ako se kroz medije provlačilo da tu nema mesta ni za Živkovića, nema mesta ni za Narodni pokret Srbije i za neke druge, što nije istina. Bilo je mesta za sve njih, bilo je i kasnije trebalo da se vode pregovori sa Nenadom Čankom i sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine. Zbog pritisaka koje je trpio Bojan Pajtića, zaista ne mogu da okrivim Bojana Pajtića za propast pregovora, već određene strukture u demokratskoj stranci koje su upravo i dovele do toga da demokratska stranka je sad na ivici cenzusa, što je najniži mogući rejting demokratske stranke u njenoj istoriji. I zbog toga sam i ja i mnogi napustili demokratsku stranku, napustio i Boris Tadić. I sad kad se javila ideja da jedina udružena opozicija može da
da savlada, odnosno da pobedi ovaj zaista loš režim i ovu zaista lošu vladu Republike Srbije. Na kraju se odustalo od svega toga i od toga je odustala Demokratska stranka. Zašto je odustala? To je pitanje za Demokratsku stranku, a ne za socijalnu demokratsku stranku. A šta to za vas konkretno znači? Za nas, što se tiče lokala, ništa ne znači. Znači, i da se Demokratska stranka dogovorila sa socijaldemokratskom strankom na republičkom nivou, to za nas u gradu ne bi značilo apsolutno ništa. Jer ono što pričamo, tako i radimo. Socijaldemokratska stranka neće ulaziti u bilo koje predizborne koalicije sa bilo kojom strankom koja je na vlasti. I to sam ja ponovio po ko zna koliko puta. Ne možemo mi da je napravljen dogovor na republičkom nivou između socijaldemokratske stranke i demokratske stranke, socijaldemokratska stranka u Vranju ne bi išla u predizbornu koaliciju sa demokratskom strankom, jer je demokratska stranka deo vladajuće većine, za koju smatramo takođe da radi loše i ne radi u interesu građana. I to je bio stav gradskog odbora socijaldemokratske stranke i taj se stav nije promenio. Ali Demokratska stranka je, kao i socijaldemokratska stranka, opozicija na republičkom nivou i tako da ne možemo da mešamo te dve stvari. I opet ponavljam, zašto su propali pregovori, zašto se nije htelo da se ide kao jedna kolona, gde su pokazala istraživanja da bi veliki broj građana glasao za udruženu opoziciju, ipak je pitanje za Demokratsku stranku. Ali meni je žao što nema predstavnika Demokratske stranke, pa da oni objasne zašto su odustali od toga i sada pitamo, ja bih lepo pitao, pa ko je to Vučićeva opozicija? Da li smo to mi ili su možda neki drugi? Dobro, a sada, nakon neuspešnog dogovora o formiranju jedinstvene liste DS-a, SDS-a i LDP-a, Levica Srbije je saopštila da su građani Srbije još jednom mogli da se podsete zbog čega su se razočarali u takozvanu proevropsku opoziciju koja se predstavlja kao jedina alternativa režimu Aleksandra Vučića, pa molim vas, gospodine Zlatkoviću, da prokomentarišete ovu izjavu. Da, mi smo i pre nego što su otpočeli ti pregovori decidno rekli da mi u nečemu takvom ne želimo da učestvujemo i to ponajviše iz razloga zato što smo na neki način anticipirali epilog tih razgovora. Dalo se pretpostaviti da do dogovora neće doći iz ovog ili onog razloga i sada da li je tu kriva Demokratska stranka, socijaldemokratska stranka ili LDP, to je manje važno. Ono što je važnije jeste da sva ta polemika koja se među njima vodila i trajala preko mesec dana, mislim negde oko dva meseca, jer je od poslednjeg sastanka do ovih sada najsvežijih sastanaka prošlo otprilike mesec dana, donela je korist jedino Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću. Jer je na ovaj način opozicija još jednom pokazala da ne može da napravi dogovor. Čini mi se da je Živković rekao da truli kompromisi nikada nisu doneli ništa dobro i nekoliko dana ili samo dan nakon te njegove rečenice pokazalo se da od tih razgovora i od te koalicije o zajedničkom nastupu opozicije nema ništa. Drugo, mislim da je jedan takav stav vrlo pretenciozan, jer nazivati udruživanje pomenutih partija jednom opozicionom kolonom je po meni prilično nepravilno. Što znači da su sve druge partije vlasti ili šta one rade u političkom životu u Srbiji. Bez obzira da li su one leve ili desne orijentacije ili partije centra. Dakle, mi imamo vrlo jasno profilisanu opoziciju i na desnici, tu imamo Dveri i DSS pa i Srpsku radikalnu stranku i još neke manje partije. Imamo takođe opozicionih partija i van ove takozvane jedne kolone opozicionih partija koju zapravo čine tri partije, DS kao neki stožer se tu postavio i onda ovaj savez između SDS-a i
i LDP-a. Dakle, to je po meni potpuno besmisleno stvarati monopol nad opozicionim delovanjem u Srbiji, kada je prilično jasno da su sve partije koje su van vladajuće većine opozicione partije. E sad, da li su to neke samo deklarativno ili su i praktično opozicione, to treba da procene građani Srbije i da odluče ko predstavlja stvarnu, a ko lažnu opoziciju Aleksandru Vučiću i da te partije nagradi ili kazni. Dobro. Ako mogu da se nadovežem na, zato što se ne slažem sa gospodinom Zlatkovićem. To govori 2014. godina. Nije tačno da je ovo bio razgovor samo tri političke stranke. Ja sam pričao o tome, tu bi bilo mesta i za Novu stranku, tu bi bilo mesta i za Ligu socijaldemokrata Vojvodine, tu bi bilo mesta i za Narodni pokret Srbije, tu bi bilo mesta i za druge opozicione stranke. Nije u pitanju razgovor, jesu vođeni razgovori na nivou tri političke stranke, ali bi bilo mesta i za druge manje opozicione stranke, jer takav je dogovor bio i takav je razgovor vođen. Šta se desilo 2014. godine? 2014. godine se desilo to da samo četiri poslaničke liste pređu cenzus. Da ni jedna ostala ne pređe cenzus. I onda ste vi imali da je Srpska napredna stranka, upravo zbog toga što mnoge stranke nisu prešle cenzus, to je možda više od 10 stranaka koji izašlo na parlamentarne izbore 2014. nisu prešli cenzus. I zato je Srpska napredna stranka sa podrškom od 45-6%, ne znam sad tačan procenat koliko je bio, recimo 45% građana izašlih na izbore i glasalo za Srpsku naprednu stranku, oni u parlamentu imaju apsolutnu većinu, ne 50%, nego 60% poslanika, zato što veliki broj stranaka nije prešao cenzus. Ako se to i sad desi, da veliki broj stranaka ne pređe cenzus, opet će Srpska napredna stranka sa svojih 35 ili 40% doći do cifre od 50%. I to je bila ideja, i to je bio cilj, i to je bila ideja Borisa Tadića da se okupi opozicija, jer realno, znači, opet će se desiti da mnoge stranke ne pređu cenzus i opet će se desiti ono što se desilo 2014. Zato smo mi kao socijaldemokratska stranka insistirali na ujedinjenju opozicije i na jednoj listi da se ne bi desilo ono što se desilo 2014. Dobro. Čisto da razjasnimo. Da, ali to bi bilo tačno jedino u slučaju da Savez SDS-a i LDP-a samostalno i na drugoj strani Demokratska stranka sa svim tim manjim strankama ne bi prešle cenzus. Dobro. Gospodine Stojković, evo i za vas jedno pitanje, s obzirom da su Dragan Marković Palma i Ivica Dačić, kada su republički izbori u pitanju, već postigli dogovor o zajedničkom izlasku na izbore, PUP se naravno okrenuo na prednjacima, pa ono što meni interesuje jeste hoće li to uticati na vašu koaliciju, na glasače, generalno kakva je situacija s obzirom da više govorimo o republičkom nivou, u sebe nemate partiju Ujedinjenih penzionera Srbije. Za večerašnju emisiju pozvan je i predstavnik PUPS-a Gradimir Jovanović, međutim on je odgovorio da dok ne dobije odobrenje centrale ne može da izađe u javnost. Izvolite. Ja bih voleo da na ovo pitanje odgovori gospodin Jovanović i voleo bih da ovde, pošto nije, mi ćemo reći stav jedinstvene, ja ću reći stav jedinstvene Srbije. Mi nismo napustili koalicijone partnere, mi smo i dalje u koaliciji sa SPS-om, što se tiče Republike, isto je što se tiče lokala. Da li ćemo biti na ovim lokalnim izborima, to zavisi od dogovora između SPS-a i Jedinstvene Srbije. Mi smo stranka koja poštuje odluke centrale i poštovat ćemo i ovog puta odluku centrale. Ako to bude da mi trebamo da idemo sa SPS-om, mi ćemo to da ispoštujemo. Ne kažemo mi da je neki protekli period bio loš što se tiče koalicije. Ima tu propusta koje mogu da se ispravi, ima tu predloga koje je Jedinstvena Srbija imala, a SPS i koalicija nisu podržali. Te ćemo predloge da nastavimo u nekom budućem periodu da forsiramo i da dobijemo, daću primjer o čemu se radi, to je ono što se dešava,
što radi gospodin Marković, to je finansiranje trećeg deteta, četvrtog deteta, pokušaj da vratimo taj tu bitku koju gubimo prirodno, to je smanjenje nataliteta. Da, pad nataliteta i to je ono što mi hoćemo da radimo u Vranju. To nismo uspeli da prođemo, imali smo te nesuglasice, ali ponavljam, u narednim danima će SPS i Jedinstvena Srbija da obavi na lokalnom nivou svoje pregovore. Ja se nadam da će oni biti uspešni i da ćemo mi da nastavimo tu uspešnu saradnju. Što se tiče centrale, to je već završeno. Gospodin Dačić i gospodin Palma, Dragan Marković Palma, su napravili dogovor. PUPS je izašao. Lično moj stav je da su oni to odlučili da bi bili deo vlasti. Ja bih to, ponavljam, voleo da čujem gospodina Ivanovića koje objašnjenje ima za izlazak PUPS-a, da to nije sigurna vlast u nekom periodu, tako da čekamo odluku centrale i čekamo taj dogovor koji ćemo da imamo u narednim periodima. Mi se spremamo kao da ćemo ići sami, mi smo spremni još da idemo. Još uvek nije doneta odluka da li idete u koaliciji ili samostalno. Mi smo spremni da novim izborima izađemo sami, imamo formirane sve mesne odbore, imamo sve strukture stranke, mogli ste u prethodnom periodu vidjeti i Aktiv žena i Najbolju omladinu koju imamo u gradu, tako da smo mi spremni, za razliku nekih stranaka koji nisu spremni da gradu sami, mi smo spremni da idemo sami, čekamo taj dogovor pa ćemo da vidimo. Nadamo se da će koalicija nastaviti da uspešno radi u nekom budućem periodu. Dobro, Levica Srbije je predstavila nedavno svoj odbor u Vranju. Gospodin Zatković, kako su vaše očekivanja od predstojećih lokalnih izbora i kakav je vaš stav, da li Levica Srbije planira samostalan izlazak ili pak u koaliciji sa nekom partijom? Pa mi još zvanično nismo dobili nikakav predlog za razgovore, postoje neki nezvanični kontakti sa određenim partijama koje su i leve i desne orijentacije, dakle ja mislim da na lokalu ne treba mnogo voditi računa o ideološkoj profilisanosti određenih partija, nego da tu zaista treba više voditi računa koji su to ljudi na lokalu koji predstavljaju odbore određenih partija. Što se tiče Levice Srbije, mi smo prva, sigurno, ako ne do sada i jedina partija, koja je na svojoj konferenciji za štampu predstavila 15 osnovnih načela, 15 principa kojih ćemo se držati i koji predstavljaju okosnicu našeg programa. To je na konferenciji za štampu predstavljeno u nekom sumarnom izdanju, znači u nekim osnovnim tezama. U našem lokalnom programu ti principi su razrađeni i ono što nas sigurno razlikuje od drugih partija jeste svakako činjenica da mi za svaki predlog, za svako obećanje imamo konkretno rešenje koje je vrlo ostvarljivo u praksi. Dobro. Tako da ćemo mi u neke eventualne razgovore i pregovore o određenim koalicijama ući sa predstavljenim programom i sa jednom strukturom svega onoga što bi trebalo ostvariti kako bi se život u gradu Vranju poboljšao u nekom narednom mandatu od 4 godine. Ja moram da kažem da vas mnogi vide kao glavne partnere socijalista ovde u Vranju. Pa ne znam koji su to mnogi. Pa eto, to su te neke gradske priče, ovo je mali grad i prosto kažu da će Levica Srbije biti u koaliciji sa socijalistima, pa me interesuje. Pa ne, Levica Srbije, Levica Srbije... Jedna od prošlih emisija. Znate kako, ne možemo nepotrebno pričati o budućnosti, jer je Levica Srbije trenutno u koaliciji sa SPS-om. Kao što je to i jedinstvena... Mislim se na zajedničku listu predizbornu, kada govorimo o... Mislite da Levica Srbije ide u nekoj novoj koaliciji, na nekoj novoj listi gde će stožena stranka biti SPS? Da.
Ja sam vam na to pitanje već odgovorio, dakle mi nikakve, razgovore po tom pitanju nismo vodili, niti smo od SPS-a dobili bilo kakvu ponudu, niti smo ih zvali da se mi nekome naturamo za bilo kakvo partnerstvo. Dakle, Levica Srbije, iako najmlađa stranka na lokalnom političkom tržištu, za vrlo kratko vreme postigla je nešto što mnoge stranke na lokalu koje mnogo duže postoje od Levice Srbije nisu uspele. Mi smo takođe pokrili sve mesne odbore, pokrivene su mesne zajednice čak i seoske, mi smo postavili koordinatore mesnih zajednica, imamo svoje ljude, nama svakodnevno u prostorije stranke dolaze ljudi koji čak nisu bili ni u jednoj stranci. Dakle, to su novi ljudi, sve kategorije stanovništva su zahvaćene, dolaze i mladi ljudi, dolaze i ozbiljniji ljudi, da ne kažem stariji sa određenim iskustvom. U Levici Srbije, dakle, među osnivačima inicijativnog odbora Levice Srbije u Vranju su već ljudi koji su politički prepoznatljivi i koji imaju i političkog i profesionalnog iskustva, i mi možemo da se pohvalimo da smo možda i jedina stranka, računajući čak i ove veće stranke, gde postoje ljudi koji su već prepoznatljivi u lokalnoj politici i gde može bilo ko od nas da organizuje konferenciju, dođe u emisiju i da drži potpuno ujednačen kvalitet izlaganja. Dobro, gospodin Andonov, kada su lokalni izbori u pitanju, vi ste se već izjasnili da će Socijaldemokratska stranka na ove izbore izaći samostalno. Ne planirate da prosto razgovarate sa nekom od partija, ali ono što želim da vas pitam jeste da ste u više navrata ocenili situaciju u Vranju bukvalno katastrofalno. Pa evo da ponovimo još jedan put na šta se to konkretno odnosi. Znate kako, prvo, Socijaldemokratska stranka ne može da izađe zajedno na lokalne izbore sa strankama koji su deo vladajuće većine, i to ponavljam već ko zna koliko puta. Socijaldemokratska stranka pregovara trenutno sa određenim udruženjima građana, sa određenim sindikatima, i do kraja nedelje će se ti razgovori završiti i u ponedeljak ćemo mi definitivno obavestiti građane Vranja i medije sa kim će Socijaldemokratska stranka zajedno... Možemo da znamo s kim pregovarate? Ne. Koje su to udruženja? Ne, saznaćete u ponedljak. Znači, i izaći ćemo u ponedljak i saopštiti sa kim ćemo razgovarati. Ja moram da kažem da vi pregovaramo i sa Liberalno-demokratskom partijom u ovom trenutku. Iz kog razloga? Zato što Liberalno-demokratska partija i ljudi koji je trenutno čine nisu deo vladajuće većine, niti su bili vlast. Svi oni koji su bili u Liberalno-demokratskoj partiji su prešli u Levicu Srbije i koji su činili dosadašnju vladajuću većinu, a čine i dalje. I to su činjenice. Kad sam ja govorio, i tad je Socijaldemokratska stranka potpisala sporazum sa Liberalno-demokratskom partijom, i pojedini ljudi koji su sad u Levici su bili na tribini koju je organizovana u sali Skupštine, gde su gostovali Boris Radić i Čedomir Jovanović. Ja sam i tad rekao, bez obzira na republičku koaliciju između Socijaldemokratske stranke i Liberalno-demokratske partije, Socijaldemokratska stranka neće pregovarati niti ulaziti u koaliciju sa Liberalno-demokratskom partijom, jer Liberalno-demokratska partija deo vladajuće većine. Okolnosti su se malo promenile, zato što, opet ponavljam, ali oni ljudi koji su bili u Liberalno-demokratskoj partiji i otišli u Levicu Srbije, bukvalno svi koji su bili deo vladajuće većine, tako da Liberalno-demokratska partija sad je potpuno jedna druga priča i čine drugi ljudi koji nikakve veze nemaju sa ovom lokalnom vlašću. Mi trenutno razgovaramo i sa Liberalno-demokratskom partijom, tako da ćemo videti šta će biti do kraja ove nedelje. Pregovaramo do nedelje sa svima.
U ponedeljak izlazite sa konkretnim informacijama. Odnosno, kažem vam, jedina partija sa kojom pregovaramo jeste liberalno-demokratska partija. I rekao da je sa sindikatima i udruženjima. Udruženja građana i sindikati. U ponedeljak ćemo izaći i reći da li ćemo izaći samostalno ili ćemo napraviti dogovor sa svima njima. Ponavljam, nećemo praviti predizborne koalicije ni sa jednom strankom na vlast. Zato su svi na vlast. Da li na republičkom, da li na lokalnom nivou. I to je stav socijaldemokratske stranke i taj stav se neće promeniti i na to ne može da utiče ni centrala stranke, ni bilo ko. A kamo li da utiče na to da li će se neko iz socijaldemokratske stranke pojaviti na televiziji ili ne. Znači, mislim, ovo sam prvi put čuo da ne može čovjek da se pojavi na lokalnoj televiziji zato što nije dobio odobrenje centrale stranke. Mislim, to je nešto što je za mene jedna nepojmiva stvar, tako da, ali no, to je stvar drugih političkih stranaka, ja sam baš volao da Gradimir Jovanović bude u ovoj emisiji. Pa svi smo volali da nam pođe pojasni neke stvari. Tako da, eto, to je to vezano za lokalne izbore. Pričaćemo onda i o nedostacima u našem gradu, s obzirom da smo isto i to pitali, ali pre toga, ništa, nastavit ćemo kasnije, pre toga, evo, gospodina Stojkovića da pitam, kada već pričamo o tim nekim prelascima iz stranke u stranku, prosto više ne možemo ni da pohvatamo u kojoj partiji, ali evo, možemo da napomenemo da je samostalni DSS prešao, gradski odbor samostalnog DSS-a sa kompletnim članstvom je prešao u Jedinstvenu Srbiju. Ono što ja pamtim jeste da ste vi bili deo Demokratske stranke Srbije, nakon toga ste prešli u Jedinstvenu Srbiju, vaš gradski odbor, sada i samostalni DSS, dakle oni ljudi koji su ostali onda kada ste vi prešli u Jedinstvenu Srbiju. Javile su se neke nesuglasice sa tim ljudima, takođe kao što sam i gospodinu Zlatkoviću rekla, gradske priče su to, demantujte me ukoliko to nije tako. Kako sada gledate na te ljude, s obzirom da ste i nekada bili partijski drugovi, sada ste ponovo u istoj stranci? Ja ću kroz osmeh samo da kažem da za te nesuglasice to je potpuno netačno. Ja i Miloš Simić smo bili zajedno u DSS-u od prvog dana. Znači, ja sam se učlanio i Miloš prvo zajedno u DSS-u još sa nekih 18-19 godina. Bili ja predsednik okružnog odbora omladine, on predsednik gradskog odbora omladine, celo vreme ulazili zajedno u gradski odbor, borili se protiv nekih ljudi zajedno, te ljude neću da pominjem, svi ih dobro znate koji su prešli u SNS, napustili isti dan DSS, samo što je Miloš Simić imao nekih drugih obaveza, krenuo se profesionalno baviti advokaturom, imao je tu neku pauzu u nekom političkom delovanju, kasnije pokušao da svoje političko angažovanje nastavi u samostalni DSS, shvatio da to nije priča kad je video sa kim će oni sada u koaliciju. Težina njegovog prelaska je u tome što je samostalni DSS već danas objavio da će ići sa SNS-om na listi. Znači, Miloš je mogao da bude na listi SNS-a u Vranju, da bude odbornik, on to nije želeo, znao je, teo je da u ove izbore bude sa nama, nama je drago da je on sa nama, to je za nas jedno veliko, veliko pojačanje, što će ti vidjeti kroz neki budući period. On je od nekih svojih 18 godina politički aktivan i dosta je uradio nekom tom nekom političkom delovanju DSS-a, sad će to da pomogne Jedinstvenoj Srbiji. Meni je puno srce da on tu i ponavljam, nikakvih nesuglasica između nas nije bilo. Mi smo prijatelji pre stranke, prijatelji dan danas, ni jednu ružnu reč između njega niti se desila, niti će se desiti. Tako da su to netačne priče. Ja mislim da naši prosto gledalci u ovom trenutku ne mogu baš da shvate ko je sa kim na republičkom nivou, ko s kim pregovara, ko je ovde sa kim i taj neki prelaz za taj put. Evo, recimo, vi ste iz DSS-a prešli u Jedinstvenu Srbiju, tada ste se borili protiv Evrope, sada ste za taj neki evropski put. Pa šta je to što vas je nateralo da promenite mišljenje? Očekivao sam tako pitanje, pošto ga dobijam u svakoj emisiji gde gostujem. Ni tada niko nije shvatio Vojislava Koštunicu, vidim da ga i dalje ne shvata. Vojislav Koštunica se bavio za političku neutralnost. Neutralnost ne znači ne. Neutralnost znači i Evropa, i Rusija, i Amerika, i Kina, i sve te velike sile. Znači, neutralnost politička i vojna je pogrešno shvaćena u Srbiji. Meni je tad bilo žao i danas
mi je žao što se to tako shvata. Ni tad nisam bio protiv Evrope, nisam ni sad. U Jedinstvenoj Srbiji prepoznao je neku lokalnu politiku. Na tom nekom raskršću, kad je Vojislav Koštunica napustio DSS, ja sam bio na jednom ozbiljnom raskršću, da li da iz politike izađem ili da nastavim svoju političku angažovanju u nekoj drugoj stranci, i odlučio da ću da se bavim lokalnom politikom. A vi nemate boljeg primjera za lokalnu politiku, svi će se složiti, od Drana Markovića Palme i Jagodine, koji na živim primjerima to dokazuje. Ne pričamo ništa u budućnost, čovek radi, vidimo, stvorio je brend od Jagodine, znači to je ono što sam ja prepoznao i u šta sam ušao. A to, da li sam bio za Evropu i nisam, sam rekao, znači žao mi je i dan danas što niko nije mogao da shvati Vojislava Koštunicu i političku neutralnost, a vidim da je sad svi svojataju, to sad radi SNS, bavi se priča o toj neutralnosti, da možemo sa svima, to je tada zamerano Koštunici i niko od građana ili je mali broj to shvatio i on je čovjek napustio politiku zato što nije bio shvaćen. Tako da ni tada nisam bio izrečito ne protiv Evropske unije, kao što nisam ni sad, ne bi bio tu da jesam, samo je to bilo pogrešno shvaćeno u tom, a ja vidim da se to i dan danas provlači kao... Naravno, sve ovo što se ranije desi mora da se o tome komentariš. Dan danas, evo recimo, mnogi neki članovi tadašnje Demokratske stranke, onda kada je Boris Tadić bio to okrivio, upravo Borisa Tadića za cepanje stranke pred izbore 2014. godine. Kako vi to komentarišete, gospodine Andonov? Demokratska stranka se, nakon odlaska Borisa Tadića, sve više i više cepa. Ali njega krive za to cepanje. Pa, što je sad Tadić kriv što je Borko Stefanović napustio Demokratsku stranku? A što je Tadić kriv što su određene strukture u Demokratskoj stranci sabotirale formiranje zajedničke liste demokratske opozicije na ovim izborima? To je Boris Tadić kriv ili su krive neke druge strukture u Demokratskoj stranci? Znate kako, Boris Tadić je napustio Demokratsku stranku, napustio sam je i ja. Ali imao sam veliki razlog kao što ima i on. Ja sam napustio Demokratsku stranku onog trenutka kada je Demokratska stranka ušla u lokalnu vlast. Mogao sam da budem vlast, ali nisam hteo. Ja sam smatrao da to nije dobro. Ni za Demokratsku stranku, ni za principe Demokratske stranke. I tako da u jednom trenutku pojavi se neka druga većina koja jednostavno misli drugačije od vas i vi naravno da ili ćete onako prihvatiti to kako jeste ili ćete napustiti tu stranku i pokušati da nađete neki drugi put. I ja ne vidim ništa loše u tome. Nije Boris Tadić pocepao Demokratsku stranku, Boris Tadić je napustio Demokratsku stranku. To što su ogroman broj ljudi krenulo za njim i formirali Socijaldemokratsku stranku, to je već neka druga priča. I Borko Stefanović je napustio sad Demokratsku stranku, pa neka pričuje da je Borko pocepao Demokratsku stranku. To što nije povukao sa sobom veliki broj ljudi iz Demokratske stranke, to je već neka druga priča. Ali su mnogi odlazili iz Demokratske stranke. Sad vi imate gospodina Mićunovića koji se takođe pravi mnogo pametan na televiziji i priča o tome ko je pocepao Demokratsku stranku, a čovek koji je prvi je napustio Demokratsku stranku kad je izgubio izbore za predsjednika Demokratske stranke od Zorana Đinđića, pa se opet vratio u Demokratsku stranku. I ovo jeste bio jedan cilj obnavljanja Demokratske stranke. Jer ovo udruživanje je i Čedomir Jovanović izašao iz Demokratske stranke. I Vojislav Koštunica izašao iz Demokratske stranke. I mnogi su izašli iz Demokratske stranke. Ali znate kako? Postoji jedna velika razlika. Znači, kako su ljudi odlazili, Demokratska stranka je bivala sve jača i jača. Dobro, vi tvrdite. I u vreme Borisa Tadića Demokratska stranka je bila na svom najvećem, na vrhuncu. Nikada Demokratska stranka nije imala toliki broj procenat glasova u svojoj istoriji u trenutku kad je vodio Boris Tadić. I kad je Boris Tadić odlazio iz Demokratske stranke, ljudi iz Demokratske stranke su pričali da je to dobro za Demokratsku stranku i da će Demokratska stranka mnogo bolje proći na izborima bez Borisa Tadića nego sa njim. To su reči ljudi iz Demokratske stranke. I svi su okrivili Borisa Tadića, otišao čovjek iz Demokratske stranke, šta je tu loše? Znači, jednostavno nije se slagao sa politikom koja je tad imala većinu, što se pokazalo da jeste bio u pravu. Sad je Demokratska stranka na ivici cenzusa, što je zaista loše za državu Srbiju. Ja, meni je kao čoveka koji je
celu deceniju i više proveo u Demokratskoj stranci, zaista krivo zbog toga, ali nisam ja kriv, krivi su neki drugi. I zato vam kažem, ovo je bila šansa, velika šansa, da se obnovi Demokratska stranka, ovo je bila velika šansa, znači da se napravi jedna realna opozicija Aleksandru Vučiću, ne samo Aleksandru Vučiću, nego Ivici Dačiću. Jer ovde niko ne priča o Ivici Dačiću, svi pričamo o Aleksandru Vučiću. A Ivica Dačić je čovjek koji je najviše proveo godina na vlasti od svih koji su trenutno vlast. I nemojmo samo da pričamo o Srpskoj naprednoj stranci, nego možemo da pričamo i o Socijalističkoj partiji Srbije, koja je na vlasti bukvalno od 2000. godine samo 3 godine, 4 godine nije bila na vlasti, a uvek okrivljuje neke druge da su svi krivi za sve, a oni su bili veče, oni su večita vlast. Znači, mi se borimo ne samo protiv Srpske napredne stranke, nego se borimo i protiv Socijalističke partije Srbije. I mi ne pravimo razliku između Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, za nas je to potpuno isto. Isto zlo za ovu državu. Znači, i pokazalo se da to nije dobro. To su sve isti ljudi koji su vodili ovu državu 90. godina i doveli do onoga do čega su doveli Srbiju. Samo što su se malo presvukli, obukli malo drugačije. Imamo mi jednu anketu, odela. Možemo... U redu je, samo da vam kažem to. Nemojte da okrivljujete ljude za, ne vi, nego uopšte Borisa Tadića za propast Demokratske stranke. Znate kako? Dobro, to ste objasnili. Pa gledajte ovako, nisam lepo objasnio. 2004. godine je Zoran Živković bio predsednik, on je izašao iz Demokratske stranke. Nabrojao sam vam jedno 10 ljudi. Dobro, vi ste rekli. Samo rekli, malo. Tako da nema... Tad je Demokratska stranka bila na nekih 12%. Ili 7, ne mogu sjetim 2004. godine. Onda je Boris Tadić pobedio Zorana Živkovića i doveo stranku do neke cifre od skoro 30% popularnosti. Demokratsku stranku. Otišao Boris Tadić iz Demokratske stranke i Demokratska stranka pala na 6% 2014. I onda je kriv Boris Tadić. Ne, krivi su oni koji su ga srušili. Dobro, prokomentarisali ste i to da Borko Stefanović nije poveo sa sobom veliki broj članova. Gospodine Zlatkoviću, evo i za vas jedno pitanje, s obzirom da... Iz Demokratske stranke, naravno. Vi ste bili, malo čas me podsjetio i gospodin Andonov, onda kada je pomenuo kad su demokrate ušle u vlast, da prosto on nije želeo da bude deo te priče. Vi ste takođe, sećam se, stalno kritikovali predstavnike demokrata, upravo što su sklopili taj dogovor sa socijalistima, da biste nakon toga kao predstavnik liberalno-demokratske partije ušli u vlast. Ne, oni su pre demokratske stranke ušli. Ne, nismo. Ne, kritikovali su demokratsku stranku i govorili da ne treba, prosto su bili protiv ulaska u vlast. Samo da vas ispravim, liberalno-demokratska partija je ušla u vlast sa SPS-om pre demokratske stranke. Je li tako, Igor? 20 dana, mesec dana pre. Ali ste kritikovali i demokrate. Ne, znate kako, dakle, mi smo tada kritikovali vlast koju su činili Socijalistička partija Srbije i Demokratska stranka, ali to je bilo u nekom mandatu pre ovog mandata. Dakle, mi smo tada bili van parlamentarna opozicija i naravno... suština postojanja opozicije je da kritikuje sad. Treba se truditi da ta kritika bude konstruktivna. Tako da smo mi jednostavno kritikovali i jednu i drugu partiju koja je bila predstavnik u tom momentu, predstavnik vlasti na lokalnom nivou. Međutim, ovo što je Igor pomenuo, ne bih se potpuno složio sa svim što je izrečeno. Najpre se ne bih složio da je napuštanje Borisa Tadića i Borka Stefanovića Demokratske stranke podjednako loša ili dobra stvar za Demokratsku stranku, jer Borko Stefanović nikad nije bio predsednik Demokratske stranke, a nije bio ni predsednik države. Dakle, jedne su posledice za stranku kada je napusti predsednik, dugogodišnji predsednik te stranke, koji je ujedno bio i dugogodišnji predsednik Republike Srbije, koji je u to vreme, možemo slobodno reći, ako ne formalno, ali praktično u značajnoj meri bio i premijer Republike Srbije.
Tako da ta dva napuštanja, naročito ako se uzme u obzir da je to napuštanje Demokratske stranke od strane Borisa Tadića bilo pred izbore 2014. godine. Borko je napustio mnogo pre, odnosno nekoliko meseci pre nego što je uopšte počelo da se govori o izborima, ali to su sad neke unutrašnje stvari, neka unutrašnja trvenja Demokratske stranke. Međutim, Boris Tadić, protiv koga ja nemam ništa lično, je ipak doprineo da se na neki način iz pepela podigne ovaj drugi predstavnik današnjeg režima, to je SPS i Ivica Dačić, jer je upravo Boris Tadić sa njima potpisao istorijsko pomirenje, jer ih je upravo Boris Tadić iz pepela vratio i uzeo za partnera, pa su se onda izvanredno družili sa Ivicom Dačićem, igrali ljudi zajedno basket. Tako da, znate kako, sa određene vremenske distance možete pričati jednu priču, ali ako se vratimo u ne tako daleku prošlost, vidimo da je to bilo potpuno drugačije. E sad, što je Ivica Dačić, koji je inače poznat po tome da često menja dres, promenio svoju priču, pa kad je video da je Boris Tadić izgubio od Tomislava Nikolića, a to je zapravo bio početak sunovrata i Borisa Tadića i Demokratske stranke, onda je Dačić okrenuo leđa Tadiću i Demokratskoj stranci i usmerio se na Aleksandra Vučića, kome je takođe okrenuo leđa u nekoj daljoj prošlosti kad mu je obećao da će ga podržati za gradonačelnika Beograda, pa je onda podržao kandidata Demokratske stranke. Dakle, to je naša politika, to je naša realnost. E sad, građani će morati da procenjuju da li će u takve političare imati poverenja i da li će i dalje glasati za njih, a da jedini parametar, jedini kriterijum u njihovom opredeljivanju dalje politike bude njihova lična korist. Naravno, mi smo napravili jednu anketu koju ćemo uskoro da pogledamo, tiče se vaših lidera. Mene interesuje sada mišljenje gospodina Stojkovića, s obzirom da je gospodin Andonov pomenuo Ivicu Dačića sa kojim je Dragan Marković Palma u koaliciji, pa kako vi gledate na celokupnu priču? Ja mislim da previše vremena emisije koristimo na Demokratsku stranku i na SPS koji nisu ovde. Mislim da će se složiti gospodin Zlatković i gospodin Andonov da previše vremena koristimo da reklamiramo Demokratsku stranku i SPS. Ja ne bih da govorimo u ime SPS-a, trebali ste da pozovete neko ko će da dođe ovde i da brani stavove SPS-a. Ja bih volio da pričamo o tome koji su neki ciljevi Jedinstvene Srbije i šta će to Jedinstvene Srbije da ponudi na sledećim lokalnim izborima. To da li očekujete od mene da branim SPS, neću da ih branim. Da li su loše radili, mogli su bolje, nije to sve ni bilo ni crno, nije ni bilo nešto sjajno, ali ponavljam, previše smo vremena dali nekim strankama koje trenutno nisu ovde. Mislim da treba se okrenemo i da ovu emisiju vratimo u neke tokove stranaka koje predstavljamo, da ne pričamo o Ivici Dačiću i da ne pričamo o Demokratskoj stranci. Ja znam da su obojica vezani na neku ruku za tu Demokratsku stranku, ali mislim da će u nekim sledećim emisijama... Ja ne pričam o Demokratskoj stranci, samo malo, nego moram da pričam i o Borisu Tadiću. Moram samo, evo, bit ću vrlo kratak, moram da odgovorim Igoru na ono što je rekao. Velika zasluga Borisa Tadića je ta što sada u parlamentu imate 250 poslanika koji su svi do jednog podržavaju evropski put Srbije. I to je velika zasluga Borisa Tadića. I to što je igrao basket sa Ivicom Dačićem, koji nikad u životu nije igrao basket i koji ne zna da igra basket, ali nije bitno. 2008. godine Srbije je mogla da izabere dva puta. Jedan put je bio koalicija Srpske radikalne stranke i u to vreme
potpuno jedne desničarske nacionalističke stranke koju je vodio Vojislav Šešelj zajedno sa Tomislavom Nikolićem i Aleksandrom Vučićem, gde je Ivica Dačić poznat po tome da njemu nije bitno da li si u da li praviš koaliciju sa desničarima, sa levičarima, sa ovima i sa onima, nego mu je bitna isključivo vlast. E, zbog toga je Boris Tadić potpisao istorijsko povjerenje sa Socijalističkom partijom Srbije, zbog toga je ona poznata slika sa basketa sa Ivicom Dačićem koji nikada u životu nije igrao basket, jer čovjek prvo nije ni građen da bi igrao basket. I zato je to velika zasluga Borisa Tadića. Boris Tadić je napravio dogovor sa Socijalističkom partijom Srbije da Srbija ne bi skrenula u desno. I otišla tamo gde je bila 90-ih godina. Zato je Boris Tadić to uradio i progutao veliku žabu, ako pričamo o žabi i o Zoranu Đinđiću i svemu onome što je on pričao. I onda je, jeste zasluga Borisa Tadića što je recimo delimična napravljena Srpska napredna stranka i potpuno pocepana Srpska radikalna stranka. Ja uopšte, nema što da krijemo i stojim iz ovih reči, ali smo mi došli u situaciju da u 2014. godini dobijemo Republički parlament gde je svih 250 poslanika za evropski put Srbije i za približavanje Srbije Evropskoj uniji. Mi smo dobili situaciju u državi da se više ne pale ambasade, da se ne pale džamije, da nema protesta, da se ne ruši Beograd i kad se održava gej parada ili bilo šta drugo, da su svi ovi koji sad čine vlast bili učesnici u raznim protestima, paljenjima ambasada, džamija i haosu i rušenje izloga i svega onoga što se dešavalo po Beogradu. Dobro. E, to je zasluga Borisa Tadića i zato je Boris Tadić progutao žabu i uradio to što je uradio sa Ivicom Dačićem. To što Ivica Dačić nema ideologiju, to što Ivicu Dačić, to što njemu nije bitno sa kim je na vlasti, to što ideološki za njega nije bitno i to što može da bude sa bilo kim samo da je deo vlasti, to je već problem Ivice Dačića i problem ove države Srbije. Dobro. Ali vidjet ćemo kako će se to sve završiti. Morao sam da razjasnim situaciju istorijskog povjerenja i basketa između Ivice Dačića i Borisa Tadića. U prvom delu pričali smo o liderima partije, mi smo na osnovu toga uradili jednu anketu. Ja predlažem da je čujemo, da to prokomentarišemo, a onda ćemo i o nekim problemima u gradu da govorimo. Ukoliko je reč spremna, verujete li Borisu Tadiću s obzirom da je već jednom vodio državu? Da. Šta mislite da li Dragan Marković Palma može da postigne uspeh i u Vranju? Svaka mu čas na njega. Na Dragana ne može da donese vodu ni milion i milioni. To je čovek umetan i ženi i odava i plaća i zapošljava i sve, takav treba. Verujete li Borisu Tadiću s obzirom da je već jednom vodio državu? Ne. Šta mislite, da li partija Levica Srbije Borka Stefanovića može da ponudi nešto novo Srbiji i gradu? Ne bi znao. E, svi su bili, kada svako je svoje načine. Može li Dragan Marković Palma da postigne isti uspeh u Vranju kao što i u Jagodini? Pa mogu da mi mogu. Možda mi mogu. Kako? A tako i tamo pino mogu da mi mogu. Borisu Tadiću? Da. Ne. Pa on je bio predsednik, pokazuje svoje. Šta mislite da li Dragan Marković Palma može da postigne uspeh u Vranju kao što je u Jagodini? Pa sad ne o toj meri, ali može da pomogne. Verujete li Borisu Tadiću s obzirom da je već jednom vodio državu? Nikom ne verujem. Nikom ne verujem, pošteno ti kažem. Stvarno, trenutni političari koji su sad na vlast, nikome ne verujem. Ne na vlast, i van vlasti, mislim, nikom ne verujem. Šta mislite, da li nova partija Levica Srbije, Borka Stefanovića, može da ponudi nešto novo Srbiji i Vranju? Ne znam. Ne znam koji je njihov program. Da li verujete Borisu Tadiću? Pa ne verujem nikome od političara. Šta mislite, da li Dragan Marković Palma može da postigne isti uspeh u Vranju kao što je u Jagodini? Pa mislim da možda može, ali njegov grad je Jagodina, a ne Vranje. Tako da ne može da se pravi poređenje. Ne, nikako. Pa šta je on uradio? On ništa nije uradio. Ne verujem nikome. Ali dobro, neko mora da nas vodi, međutim, Tadiću ne, nikako.
Tadiću, Šedi, ne, onom Pajtiću, ma nema veze. Može li partija Levica Srbije Borka Stefanovića da ponudi nešto novo Srbiji i Vranju? Pa ako ima nek ponudi, ali ne znam šta. Ne znam šta bi mogli oni da ponude. U ostalom vidjet ćemo posle 24. aprila. Šta mislite da li Dragan Marković Palma može da postigne uspeh u Vranju kao što je u Jagodini? Nikada. Ovde je SPS i SNS i niko drugi. Tako, mada, mislim, Palma kao u Jagodini šta je uradio, to je za svaku pohvalu. Inače, u Vranju šta će on u Vranju kad je već tamo? Razumemo li se? Svi ti koji su bili na vlast, svi da se sklone. Neka dođe drugi koji nisu bili. Možda će da nađemo čoveka u Srbiju koji će da nam odgovara. A što traži onaj koji je bio jednom? Znači, vidi se da on nije sposoban, ne može, nek su dalje. Pa ne, bio, pa sad će se vratim. Okay. Može li partija Levica Srbije Borka Stefanovića da ponudi nešto novo Srbiji i Vranju? Pa Borko Stefanović je dobar, Borko je dobar, ali ne znam, bio je zajedno tamo, ne znam. Borko Stefanović je energičan čovek koji može da da boljitak Srbiji. On i njegova stranka, mislim da će na jugu Srbije imati dobitak. Palma što je uradio, retko se je bilo gde uradilo. Velika retkost. Sa strane gledano da je domaćin. Da, pa i ljudi su, on je napravio državu u državi koja je kvalitetnija u odnosu na sve ostalo. Ja ne verujem uopšte njega, on je bio jednom i završio karijeru. Što se tiče mene, on ne treba uopšte da bude, ni da se pojavljuje, a kamoli se kandiduje. Može li partija Levica Srbije Borka Stefanovića da doprinese nešto novo Srbiji i Vranju? To ne znam, to je... Ta ličnost je isto bila i svi znaju o njemu. Ta ličnost je isto bila. Šta mislite, da li Dragan Marković Palma može da postigne uspeh u Vranju kao što je u Jagodini? To ne mora da znači da sve on može da postigne, sve zavisi i od naroda koji tu živi. Prvo, narod mora tu da neke stvari da prihvati, a mi smo takvi narod koji nećemo svašta da prihvatimo. A treba se prihvati, onda može, ako se promenimo i možda bude... kao Jagodina, ali ne mora da znači da je Jagodina sve po najbolje, ali na osnovu Vranje sigurno da je bolje. Eto, ovo je, čini mi se, bila vrlo, vrlo interesantna anketa, svi smo pomno pratili. Ja ću krenuti, gospodine Andono, od vas, obzirom da po ovoj anketi čini mi se da je gospodina... Najviše pohvala dobili. Najnegativnije komentare je dobio upravo Boris Tatić. Jest. Vaš... Samo kraći komentar pa da pričamo i o problemima u gradu. Pa ja koliko sam vidio ovde Dragan Marković Palma dobio najveće pohvale, ja s obzirom na rezultate ove ankete predlažem Jedinstvenoj Srbiji da izađe sama na ove lokalne izbore i da pobedi na ovim izborima s obzirom na rezultate ove ovako slučajne ankete i ovih slučajnih prolaznika u gradu Vranju, pod znacima navoda. Šalim se, malo, ali malo se šalim. Neću vam šta će biti na izborima, vidjet će. Izbori 2014. godine pa nisu baš tako govorili kao što je govorila ova anketa, jer na izborima 2014. posle SNS-a i SPS-a Socijaldemokratska stranka sama je ovde bila treća posle 20 dana postojanja. Mi znamo koliko vredimo i evo ja ovde otvoreno kažem da će na ovim izborima posle Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, Socijaldemokratska stranka osvojiti najveći broj glasova. Ovo me pozovite posle izbora i recite mi da li sam bio u pravu ili ne. Ali kad me budete pozvali sledeći put u emisiju, ja ću vam doneti jednu anketu pa da je pustimo i da je pogledamo. Dogovorimo, ili možete sa nama onda kada se radi anketa. Gospodine Stojkoviću, kako vi sve ovo komentarišete, s obzirom da i vi govorite o tome da ste treća najjača stranka u gradu? No, mi ćemo to da dokažemo na ovim lokalnim izborima, naravno ako izađemo sami, ako ne dođe do koalicije. Mislim da su građani Vranja sve rekli, znači nije slučajno da su oni prepoznali Dragana Markovića Palmu i njegov program, jer on čovjek stvori jedan brend što se tiče to je neke lokalne politike Jagodine. Znači vi možete, ja ne mislim da je anketa nešto sad tu štelovana, ne znam zašto bi bila, ali vi možete da izađete na ulici i da pitate za Palmu,
svi znaju za Jagodinu i znaju za taj brend. Možda tu malo Jedinstvena Srbija kasni sa svojim liderom, pa malo organizacijalno je to nekoj strukturi, stranka možda ne prati, ali što se tiče Dragana Markovića Palme, on je apsolutni lider što se tiče lokalne politike i ja nisam ni očekivao neke drugačije rezultate ankete. Građani su sve rekli, mi ćemo reći sve na lokalnim izborima sledećim i bit ćemo ta treća stranka ili ćemo biti prva stranka u koaliciji, ako budemo u toj koaliciji. Znači, čekamo te lokalne izbore i pokazat ćemo svi koliko vredimo. Mi smo u tom nekom prethodnom periodu to na neki način pokazali. Samo članstvo koje nam dolazi svakim danom i je sve veće i veće i jedva čekamo 24. april, kao što je rekao jedan naš sugrađanin, da vidimo ko će gde sa kim i koliko glasova da svoje. Da li ste i vi treća partija po jačini? Nismo treća partija po jačini. Kako komentarišete ovu anketu? Znate kako, znači, kod tih anketa mogući su prilično različiti rezultati i različiti komentari. Da ste se u povratku sa te ankete interesovali kod nekih novih prolaznika, verovatno bi dobili neke druge odgovore. A znate koliko je teško da se jedna anketa uradi? Prosto ljudi ne žele da pričaju. Znam, ljudi ne žele pred kamere i uglavnom ovde koga god da pitate, teško da ćete o nekom političaru, bez obzira da li je on sa Republike ili sa lokala, dobiti pozitivan komentar. Mi smo toga svesni. Možete dobiti eventualno pozitivan komentar za političare iz nekog drugog grada koji se nisu na republičkim nekim funkcijama pojavljivali. To jeste slučaj kod Dragana Markovića Palme. Međutim, da ne ulazimo sad u tu priču u kakvim je kreditima Jagodina i od kojih para se sve to izgradilo po Jagodini, imajući u vidu da je gospodin Dragan Marković Palma prilično dug period godina na vlasti, bez obzira što nije na republičkim funkcijama, pa onda kad uzmete u obzir da su određeni gradovi gde je na vlasti Napredna stranka potpuno proizvoljno dobijali novac čije sume se mere u milionima, a da Vranje recimo nije dobilo čak ni onaj novac koji mu pripada u pogledu povraćaja poreza i doprinosa, onda vidite da nisu to isti aršini i isti kriterijumi, tako da to ne bi ni mogli da komentarišemo na ovaj način. Što se tiče same ankete, ja sam očekivao da će to da bude upravo tako kao što smo i videli. Upravo iz ovog razloga što naši ljudi jednostavno beže od politike i mi upravo insistiramo na tome da ljudi sa kojima razgovaramo dođu da razgovaramo. Dakle, mi ne insistiramo da se oni učlanjuju u Levicu Srbije, nego upravo očekujemo da nam iznesu probleme iz svojih mesnih zajednica, da nam iznesu i neke ideje i neke predloge i da jednostavno zajedno u jednoj koaliciji sa građanima Vranja pokušamo da život u Vranju učinimo boljim. Niko od nas ovde koji smo iz različitih političkih partija nije neprijatelj, mi smo politički protivnici, ali ja duboko verujem u to da svi radimo na istom cilju, da pokušamo, bez obzira u kojoj će to biti strukturi, da učinimo život u ovom gradu bolji i da sprečimo odlazak mladih ljudi iz Vranja, da ih motivišemo da se posle završenih studija
vrate u Vranje. A šta ste vi to učinili, s obzirom, evo, vi ste predstavnik vlasti, šta ste to do sad učinili da sprečite sve to i da vaši koalicijni partneri, da prosto mladi ne napuštaju grad i da generalno žive bolje? Pa znate kako, to je sad široka tema, meni bi bila potrebna posebna emisija da to iznesem. Prvo što, mi smo u ovoj lokalnoj vlasti učestvovali sa određenim vrlo niskim kapacitetima. Dakle, ne možete vi... Ne možete vi, naravno da imamo predloge, međutim, zna se čiji predlozi prolaze, ne prolaze predlozi čak ni partnera koji je drugi po veličini, to sigurno Igor može da vam potvrdi, nego prolaze isključivo predlozi koji su te stožere neke partije koja ima gradonačelnika i kako oni odluče, to se uglavnom tako radi. Međutim, to je manje važno. Ja želim da kažem da smo se mi kao jedan od manjih partnera ovoj vlasti svim silama trudili da one pozicije gde su naši ljudi i da ona mesta koja su pokrili naši ljudi učinimo funkcionalnijim i da ti ljudi zaista nešto urade na tim mestima u resorima koje pokrivaju. I tu su postignuti određeni rezultati. Što se tiče tog povratka mladih u Vranje i to mladih koji su već akademski građani, to se, znate kako radi, pravi se određena strategija, određena studija, to se ne radi od danas za sutra. Mi smo u ovu koalicijonu vlast ušli nakon provedenih 2 godine u opoziciji. I jedini naš motiv da uđemo u tu vlast bio je da vlast u Vranju učinimo stabilnom, kako bi se do kraja mandata učinilo da vlast funkcioniše koliko toliko stabilno i da grad funkcioniše normalno. Dobro, gospodine Andonov, da li vlast funkcioniše stabilno po vašem mišljenju i kakva je trenutna situacija? Pa vlast funkcioniše stabilno, na svakoj sednici skupštine je drugačija većina. Znate kako, da li vlast funkcioniše stabilno, pa funkcioniše. Čim ima većinu na svakoj sednici skupštine, ona funkcioniše, ali na svakoj sednici skupštine, naročito u poslednje vreme, imate razne probleme. Imate čak i napuštanje sednice skupštine od strane pojedinih koalicijonih partnera, pa imate čas jednu većinu za određene tačke dnevnog reda, čas drugu većinu, pa imate situaciju sa Jedinstvenom Srbijom, gde je bilo dosta problema sa Socijalističkom partijom Srbije i neispunjavanje određenih koalicijonih dogovora i svega onoga što je bilo, ali to nije moj problem, niti je problem Socijaldemokratske stranke, ali jeste problem građana Vranja. Znate kako, upravo to o čemu je Igor pričao, vi ste deo vlasti, a u stvari ne možete da odlučite ništa, a što ste onda vlast? Ja sam to postavio pitanje i Demokratskoj stranci kad sam izlazio iz Demokratske stranke. A što bi ja bio vlast ako ne mogu da uradim ništa? A što bi ja bio vlast ako imam neki predlog, ali taj predlog možda se usvoji samo ukoliko je to onako lepa želja i volja Socijalističke partije Srbije i nekih koalicijonih partnera oko njih. Ja jednostavno ne mogu da učestvujem u takvoj vlasti ako ne mogu ništa da uradim. Da li vi ste taj isti problem imali do 2012. pa ste ceo mandat isterali, znači to je činjenica. 2012. godine, odnosno od 2008. do 2012. godine, Demokratska stranka imala veći broj odbornika od Socijalističke partije Srbije. I vlast je zavisila od Demokratske stranke. Znači, da su vaše odluke važile? Naravno, od 2008. do 2012. godine predsednik je bio Boris Tadić, premijer je bio Mirko Cvetković i većinu vlade Republike Srbije je imala Demokratska stranka. Ali ste mesto gradonačelnika velikodušno dali Socijalističkoj partiji Srbije? Mesto gradonačelnika smo nevoljno dali Socijalističkoj partiji Srbije, jer je tako jednostavno moralo da bude da bi Srbija krenula putem Evropske unije
i da bi trasirala put ka Evropskoj uniji i zato su se neke stvari morale da se žrtvuju i morale su da se gutaju žabe. Ponovio sam to ko zna koliko puta u ovoj emisiji. I potpuno je drugačija priča. Kad vi imate premijera, imate predsednika Republike, imate većinu vladi Republike Srbije, nije kao što je sad. Zato što smo mi mogli da radimo nešto što smo hteli i nismo morali da pitamo socijaliste za ono što smo hteli. Zato što je 2008-2012. Godine ogroman novac došao u grad Vranje na osnovu raznih projekata kojim smo mi konkurisali kod vlade Republike Srbije. Da vas podsjetim, od 2008-2012. Godine završena je konačno brana Prvonek i tu je uloženo... Pričali smo o tim investicijama, da se ne ponavljamo. Moram da ponovim. Znači, završena 10 miliona eura, obnovljena je zgrada gimnazije Bore Stanković, napravljen je novi vrtić, otvorena medicinska škola i to su, pričamo o novcu koji je došao iz drugih izvora. Znači, o novcu koji nije novac građana Vranja, već je novac koji je došao iz fondova Vlade Republike Srbije i iz fondova Evropske unije. U tome je razlika između ondašnje Vlade Republike Srbije i vlasti u Vranju i vlasti koja je od 2012. do 2016. Vi ovde imate, i malo pre Igor to spomenuo, ogroman problem jer je Vranje sabotirano od strane Vlade Republike Srbije. I vi sad imate jednu paradoksalnu situaciju. Od 2012. do 2014. premijer ove države, da vas podsjetim, je bio Ivica Dačić. Gradonačelnik je bio i Socijalističke partije Srbije. I tad jedan dinar nije došao u grad Vranje. Od 2014. do 2016. premijer je bio Aleksandar Vučić. Prvi potpredsjednik vlade, takođe Ivica Dačić, i postoje ministarstva koja su u ingerenciji Socijalističke partije Srbije. I opet nijedan dinar nije došao u grad Vranje. Ja sam malo počas pričao o velikim projektima i ogromnom novcu koji je došao. Ali mogu da nabrojim 100 manjih projekata. I izgradnja atarskih puteva, iz Teone i Unice. Dobro, mi sad gradimo puteve, delimo i ovde. Samo malo, jeste, gradite. Evo sad će gospodin Stojković da prokomentariše i da nam... Samo da vam kažem jednu stvar. Iz džepova građana Vranja. Ja vam pričam o projektima i o novcu koji je dolazio iz republičkih fondova. Znate vi da se dinar jedan nije uložen iz Ministarstva poljoprivrede na teritoriji grada Vranja od 2012. do 2016. Znamo to, znate, da vam već objasnim. Znate vi da ni jedan jedini dinar nije došao kao pomoć bilo kome u ovom gradu. U tome i jeste problem. Znate koliko su smanjene subvencije poljoprivrednim proizvođačima u ovom gradu i u ovoj državi od 2012. do 2016. godine. To je ogromna razlika. I ogromna je razlika kad vi možete, pa moram da vam objasnim nešto, mora da znate koja je razlika, to pre svega objašnjam Igoru, koja je razlika bila od 2008. do 2012. i koja je razlika od 2012. do 2016. To je ogromna razlika. Ogromna razlika, ja se slažem. Ogromna je razlika. Ja se slažem. I zato vam i kažem, jednostavno, tad je ipak znači, kad imate predstavnike u vladi Republike Srbije, možete nešto da uradite ovako, zavisite potpuno od nekih drugih. I to je Igor upravo, što je rekao. I vi sad budete deo vladajuće većine, a niste u mogućnosti ništa uradite. Kaže, pa sve zavisi od Socijalističke partije Srbije, pa što ste s njima? Pa pazite, znači to je tad bilo, ja se tu apsolutno slažem, to je tad bilo izuzetno lako. E sad, to što je tada urađeno od 2008. do 2012. s obzirom koliko je bilo lako i s obzirom da je Demokratska stranka, kao što smo čuli, imala i većinu u Skupštini, bila je sa većinskim delom odbornika u vladajućoj većini, imala predsednika, premijera, većinu ministara, to što je nabrojao gospodin Andonov je ništa u onom smislu što je trebalo da se uradi. Jer ukoliko vi imate predsednika i premijera i vi obnovite gimnaziju koja se obnavljala, pa ja mislim za sve vreme trajanja mandata, ukoliko prinapravite medicinsku školu koja uzgred budi rečeno ima problema sa krovom ili prokišnjeva i ukoliko napravite još nekoliko
Zaboravili ste da pomenete ovo Aleksandrovačko jezero. Da, i Aleksandrovačko jezero. Da, to je takođe velika investicija. Velika. Pa se onda prilično dobro sećamo kakav ste problem sa SPS-om imali oko izgradnje onog reciklažnog centra, a, tako je. Iako se SPS tada ništa nije pitao, nije SPS nije pravio nikakve probleme, jer ste vi bili sjajni i u većini i na lokalu i na Republici, a od reciklažnog dvorišta ništa. Pa je onda htela da padne cela koalicija zbog tog reciklažnog dvorišta, pa ste vi bili na funkciji zamenika gradonačelnika, dakle imali ste sa tom funkcijom i sa ljudima na Republici direktnu vezu da radite šta hoćete. I zaista se slažem da je bilo mnogo lakše i mnogo drugačije nego što je sada. E sad, i tad su se trošile pare građana ovoga grada, samo ne znam gde su odlazile te pare, jer od tih para nije napravljeno ništa. Dolazile pare sa Republike. A sada je od tih para, zaista od tih para, potrošene pare građana ovoga grada. Ali su potrošene za asfaltiranje puteva, potrošene su za neke kapitalne projekte, uzimani su i krediti, mi to ne krijemo. Ali se uvek vodilo računa da procenat zaduživanja bude mnogo manji od zakonski dozvoljenog procenta zaduživanja za lokalnu samoupravu. Dobro, gospodine Stojković, ajde vi prokomentarišite sve ovo, pa vidim da je gospodin Antonov nestrpljiv da odgovori. Nestrpljiv da odgovori, ja ću nešto biti malo kraći. Ja ću podsjetiti gospodina Antonova, sam i od 2008. do 2012. živo u ovom gradu i nisam video ništa epohalno da se u njemu desi. Mi imate u poslednje vreme najveće ulaganje u seoska mesna zajednice. Da li je to iz kredita, to meštani na selima ne interesuje, njih interesuje da do svojih kuća dođu, a da ne idu kroz blato, da dobiju to što čekaju 50 godina i oni su to dobili. Oni su to zaslužili, sad iz kojih je izvora, tu je lokalna vlast da o tome brine, koliko je to zaduživanje, da li je preko granice ili nije, isto tu su neke institucije koje to trebaju da brinu. Najbitnije što su ta seoska mesne zajednice dobile ono što su zaslužili da dobiju. Teo bih da se nadovežem i na, malo pre sam čuo da je Jedinstvena Srbija neke nesuglasice sa SPS-om, ja ne znam partnere u bilo kom smislu koji nemaju neka različita mišljenja, možda gospodin Antonov zna, ja lično ne znam, voleo bih da znam ko je to što, koji su ti partneri, a da nemaju različita mišljenja. Različita mišljenja u istoj stranci? A kamo i u nekim koalicijonim? Logično je da imaju u istoj stranci, jer bi to bilo malo glupo da svi imaju isto mišljenje i to ne bi ničemu vodilo. Oni ipak su više glava, pametnije od jedne. Imaće i neka buduća vlast različita mišljenja i daj Bože da ima, da ne bude jednovlašće. Ne kažem da je sve bilo idealno, malo pre sam to rekao, ima mnogo stvari koje treba promeniti, ali da je nešto urađeno u ovom gradu, jeste. To zašto dolazi malo para iz republičkih izvora je problem republičkih nekih institucija, to što se biraju građani, da li je tamo preslikana republička vlast ili nije, isto je problem nekih republičkih institucija, to ne bi trebalo da bude tako, ne trebamo da imamo građane drugog reda, ne trebamo da imamo naše i vaše, svi su to građani naši, građani Srbije i to je problem koji treba da reši Republika na nekom svom nivou. Da je u gradu rađeno, jeste, da se to vidi na svakom koraku, jeste, da je trebalo više, da jeste, trebalo je više, da je tu bilo nekih različitih mišljenja, jeste, bilo je, mi ćemo insistirati na tome što smo tražili i u ovoj vlasti i u nekoj sledećoj vlasti, mi ćemo da tražimo da se ta lokalna politika Dragana Markovića Palme preslika na Vranje i kao što ste videli, Vranje to u onoj anketi očekuje. To je ono što će Jedinstvena Srbija da radi u nekom budućem periodu. Svi ćemo da se čekamo taj 24. april, svi ćemo da tada obećavamo. Ne bih da pričamo neistine, stvarno nije korektno da se kaže da se ništa ne radi kad se radi.
Ali sad moramo da kažemo da je situacija vrlo loša u ovom trenutku. Pa, situacija je loša. Vi imate na Republici 10% ljudi koji se bore za goli život. Znači, nije sad situacija u Vranju katastrofalna, da je u Republici, posebno, nije sjajno, ni na Republici. Vi ste imali Vranje koji je bio industrijski centar i posle toga ste imali veliko otpuštanje, more radnika koje je neko trebao negde u domi, trebao da prekvalifikuje, tu je bilo velikih problema i svako ko je dobio takav kolač, naravno, da je imao problema, to je vruć krompir koji su se, ne jedna, nego već niz vlasti bori sa tim. Teško je posle jednog takvog industrijskog centra vi da doživite da vam se zatvori praktično Jumko, Simpo, Koštana, zavarivač i da sve te radnike odjedan put upustite. Naravno, tu treba neki period, naravno da treba neka politika, socijalna, i ono što gospodin Marković radi, trebaju strane, direktne strane investicije. Kamo sreće da su što više Geoksa, pa da se svi utrkuju koga je doveo, pošto smo imali situaciju da su se hvalile više strana kada su učestvovali u dovođenju Geoksa, kamo sreće da imamo takve investicije, kamo sreće da mi možemo da imamo ne jednu fabriku u industrijskoj zoni, već da svaki ar industrijske zone bude popunjen. To je ono što treba da bude neka politika svih stranaka, jedno jedinstvo, da se uposle radnici, da nam se, kao što je gospodin Zlatković rekao, vrate oni koji su školu završili, da nam oni koji se spremaju da odu ne odu, nažalost odlaze. Ja sam neko koji 8 godina radi u privredi i mogu ponosno da kažem da znam i šta je radno vreme, znam šta je pauza za zvono za pauzu i zvono za prekidanje, za prekid pauze. Ne znam koliko političara u Vranju mogu da se pohvale time da su u privredi radili, trebali su da rade, to je jedna velika škola, lako je pričati o nečemu što niste u suštini ni videli. Privreda je u mnogo teškom stanju, ja to iz nekog ličnog primjera mogu da potvrdim. Borit ćemo se da bude bolje, imamo primer za to, doći će ti lokalni izbori, dajte podršku Jedinstvenoj Srbiji, pokušat ćemo i preko gospodina Markovića i nekom našom borbom da preslikamo ono što se dešava u Jagodini, što se tiče te lokalne politike. To je sve budućnost. Ono što je bitno da kažemo sada jeste da, eto, sem tog Geoksa, ja ne znam da li imamo još nekog investitora koji je došao u Vranje. Izvolite. Prvo ovako, za gospodina Zlatkovića je ništa uraditi medicinsku školu koja košta 4 miliona evra. Za gospodina Zlatkovića je ništa izgraditi jedan novi vrtić koji košta preko milion evra. Za gospodina Zlatkovića je ništa obnoviti zgradu gimnazije posle 100 godina koja je koštala blizu milion evra. Za gospodina Zlatkovića je ništa izgraditi i obezbediti novac za izgradnju zgrade, za stanove, za vojsku i zameniti ih za zemljište, jer da nije bilo te zgrade ne bi bilo ni Geoksa. Za gospodina Zlatkovića je ništa obezbediti 90 miliona dinara. I sad su ti stanovi u sudskom sporu. Da. Nema veze što su, ne znam sad da su u sudskom sporu. Pa tuže ljudi, zato što ste pravno fantastično to odradili. To, ja nisam pravnik. Ja sam trebao da obezbedim novac iz ministarstva za tu zgradu i obezbedio sam. Ko je pravno radio te stvari, neka odgovara. Ja nisam pravnik. Znači, za gospodina Zlatkovića je ništa obezbediti 90 miliona za Aleksandrovačko jezero. A istina o Aleksandrovačkom jezeru će vrlo brzo izaći na videlo i svi će biti upoznati o istini vezano za Aleksandrovačko jezero. Jer nemoguće je da sve tamo funkcioniše kako treba do 2012. a od 2012. da imate katastrofu. Ali spremio sam ja obimnu dokumentaciju o svemu tome, pa će građani imati prilike i upoznaće se sa svim tim. To je, takođe, samo malo. Svi spajaju za to Aleksandrovačke jezero. Samo spajaju, nemaju drugo šta da kažu, pa pričaju. Sve ono što je bilo predviđeno projektom za Aleksandrovačko jezero, izgrađeno je tamo i ono što je predviđeno projektom, sve je urađeno. A niko nije otišao tamo da vidi šta je urađeno. Da je napravljen ceo vod od jezera, ja sam to pričao do Južne Morave, da jezero može za jedan dan, da se za tri dana se ispusti, da se napuni opet za 15-ak dana i tako dalje, tako dalje. Muka mi više da pričam o tome, ali pričat ću kad dođe vreme, istina o tome će izaći. Ali opet da vam ponovim, to Aleksandrovačko jezero, ovaj grad i građane ovoga grada nije koštalo ni jedan jedini dinar. Za gospodina Zlatkovića takođe ništa.
Koštalo je građane Srbije. Koštalo je građane Srbije i to će trebati, to će izgledati kako treba. To odmorište sad liči na stravu i užas. Ko je kriv za to što liči na stravu i krivi ste vi kao lokalna vlast, gospodine Zdravkoviću? Da, da, da. Jeste, gospodine Zlatkoviću, ništa niste uradili. Uložiti u nešto 90 ili 100 miliona i od toga napraviti otrovno jezero. A ko je napravio otrovno jezero? Gde nema više ni ribica, a ne ljudi. To prvo nije istina. Prvo nije istina jer vi nemate pojma, pričate o nečemu. Zabranjeno pecanje. Pa to ne znate... To je tablet, zabranjeno pecanje. Zato što ste vi kao lokalna samouprava to postavili, na tom jezeru je 2012. gospodine Zlatkoviću održao međunarodno takmičenje u ribolovu posle 15 godina u ovom gradu. U tom jezeru su se 2011. i 2012. godine ljudi kupali... Ja mislim da li vi lično ne verujete u to što pričate. Pa ja vam pričam o istini. Jer je nemoguće, nemoguće sa tolikim novcem. Mogli ste more da napravite. Pa to vi mislite. A ne da jedno veštačko jezero ispraznite potpuno. I šta ste onda uradili da u njemu sada ima više trave nego što je ikada bilo? Jezero se ne vidi od trave. Pa to ste vi krivi, gospodine Zlatković, i ova lokalna vlast. Gospodine Andonov, ja nikada nisam bio na nijednoj gradskoj funkciji, sem što sam bio odbornik. Vi ste bili zamenik gradonačelnika, vi ste bili vlast, vi ste bili sve i sva u ovom gradu. Ja sam odbornik. Vi ste vlast. Vi ste bili drugi čovek ovoga grada. Ja vam pričam šta smo sve uradili. Vi ste rukovodili projektom koji se zvao Aleksandrovačko jezero. Uništili ste Aleksandrovačko jezero. Ja sam ga uništio. Ta vlast koja je tada postojala i vi kao rukovodilac tog projekta. U redu. Da prekinemo ovo. Samo malo, ništa što je 10 ili bitno, vrlo bitno, 10 miliona evra došlo iz Republike za završetak brane Prvonek. Za gospodina Zlatkovića je ništa... A da, Prvonek se pravi 50 godina. Je ništa što je dodeljeno 100 evra... To što je u vaše vreme završeno, to... ...našim poljoprivrednicima. Za gospodina Zlatkovića je ništa što su bile subvencije poljoprivrednim proizvođačima. I sve je to ništa. A ono što jeste za gospodina Zlatkovića je što se asfaltiraju ulice. Asfaltiraju se ulice gospodine Zlatkoviću svake godine. Od kad je veka i od kad je postojao asfalt. I to je jedino što ste... Vi u vaše vreme asfaltirali ulice, ovde se radi o seoskim putevima koji godinama nisu asfaltirali. Evo šta je urađeno. Onda imamo pozorište... Čekajte malo. Imamo pozorište koje evo 4 godine lokalna vlast ne uspeva nikako da ga završi. I uvek su neki drugi krivi. I uvek je kriv neko, odnosno Bog, ili već ko. I to je, pričamo o sposobnosti ljudi koji čine ovu lokalnu vlast. Ja vam pričam šta je sve urađeno od 2008. A vi ne snosite kao zameni gradonačelniku u periodu od 4 godine nikakvu krivicu. Vi snosite samo zaslugu. Snosim krivicu? Pa ne, kako ne? Pa ja vam kažem, snosim i krivice za mnoge stvari i odgovoran sam za mnoge stvari. Pa ja snosim krivicu kao odbornik koji je 2 godine u vladajućoj većini. Ja od toga ne bežim. Ja vam pričam šta je urađeno. Ali vi sad hoćete da kažete da... Ja vam pričam šta je urađeno od 2008. do 2012. A ja pitam šta treba da uradimo i šta je to da ne dostaje dalje. I šta, znači šta je urađeno od 2008. do 2012. ja o tome pričam i pričamo šta je urađeno od 2012. do 2016. Evo da pričamo šta ste uradili u banji. Šta smo uradili u banji? I rekli ste da... Vi uporno... Evo šta smo uradili u banji. Vi uporno obmanjujete glasače, birače, građane Vranja. Jer se predstavljate kao jedina opoziciona partija i na Republici i na lokalu. E pa nije tako. E pa tako je. Zato što ste vlast u banji. I to ste vlast sa naprednom strankom, zašto to jasno ne kažete. Dakle, sa tim tako lošim režimom koja uništava Srbiju, vi delite vlast u Vranjskoj banji. A Boga mi se šuška da pregovarate i ovde u Vranju, što bi rekla i ona čaršijske priče, jel tako? Da, pregovarate sa naprednjacima. Ja sad ću da odgovorim na sva pitanja. Prvo sam napravio poređenje... Nema tu puno pitanja. Samo malo, jedno pitanje. Poređenje vlasti od 2008. do 2012. Hoćete još jedno poređenje? Nećemo, hoćete da nećemo u trenutnoj situaciji. Pa to, pa gledam, hoću trenutna situacija.
od 2008. do 2012. je dobijeno 20 miliona dinara za zamenu sijalica i javne rasvete u gradu. Znate šta se sad radi? Sad se to daje privatnom... Dobro, mi pravimo poređenje. Pa poređenje vam, pa govorim vam šta je tada rađeno, šta se sad radi, odnosno da nemate ništa. Ne možete da napravite pozorište četiri godine. Ne možete da napravite pozorište četiri godine. Ne možete da napravite šetalište. Ne možete da napravite glavnu ulicu dve godine. Ljudi gaze blato dve godine. To se radi u ovom gradu, o tome ja pričam. Pričate o investicijama, pa taj Geoks i Ditra Italije su investitori koji su dovedeni u Vranje pre 2012. godine. Samo što je sad realizovan čitav taj projekat. Zašto to kasni 4 godine? I da nije bilo te zgrade, i da nije bilo svih tih stvari, sad ne bi ni bio ni Geoks, ni Ditra, ni bilo koji drugi. Ko je doveden investitor u Vranje od 2012. do 2016. Ni jedan. E, ja vam o tome pričam šta je bilo u ono vremenu kad sam ja od nečemu mogao da odlučujem, kako kaže gospodin Zlatković. Bio je neki Dević. Čekite još nešto, za Vranjsku banju. Bio je neki Dević tekstil iz vašeg vremena, ja se sećam da... izuzetno uspešno radi, zaposlio 30 nekih radnika i to ste predstavili kao tako veliku investiciju. Tamo je radilo, gospodine Zlatkoviću, 120 ljudi nikada nije radilo, radilo je mnogo manje, čovjek proizvodio neke majčice. Evo pitajte vi vaše koalicionog partnera Pericu Jankovića da vam kaže koliko je ljudi radilo u Dević tekstilu. Pošto meni ne verujete, on je vaš koalicioni partner, pa ga pitajte, nemojte da iznosite ovde stvari koje ne znate. Pitajte vi vašeg bivšeg stranačkog druga, Pericu Jankovića. Pa što da ga pitam? Nemojte vi meni, ja vam kažem, ja, vi ste koalicijski partneri, pitajte ga koliko ljudi pitam. Radilo u Dević. Pa zaposlite jednog čoveka pa vredi, a ne da zaposlite 120 ljudi u Dević tekstilu i da prima platu. I to je loše. Loše je što dovedete investitora i zaposlite 120 ljudi da prima platu, to je loše. Loše je kad obezbedite pare za Aleksandrovačko jezero i onda ga unište neki drugi. Loše je. Loše je što se 2011. i 2012. tamo ljudi kupali i nikome dlaka sa glave nije falila. I loše je. I loše je što je prvi put posle 15 godina održano međunarodno takmičenje u ribolovu i to je loše. I sad je samo zagađenje. Samo kad se već ponovo pomenuo Aleksandrovačku. Objasnite nam koga je uništio. Koga je uništio? Uništila ga je Remarnost. Jer vi sumnjate na neku diverziju. Naravno. Naravno da sumnjam. Naravno da sumnjam. A to ću dokazati, gospodine Zlatkoviću. Dokazat ću. Samo da vam kažem, dokazat ću da je tamo izvršena bukvalno diverzija, da je namerno uništeno ono što je urađeno. To je već neko drugo pitanje. Projekat Aleksandrovačkog jezera je uradio, znači, institut Jaroslav Černi. Pitajte ljude, profesionalci iz tog instituta, da li nešto nije urađeno po projektu koji su oni zacrtali i po cenama koje su oni dali. Nisam ja određivao cene. Iako u tom smislu imate neke osnove sumnje, trebalo bi da nadležnim organima podnesete Zlatkovića. E, to je moj sljedeći korak, znači protiv NN lica će biti pokrenuta krivična prijava za nečinjenje i uništavanje Aleksandrovačkog jezera. To ću ja dobiti. To je podatak koji... Samo da znate. Pa evo ja vam kažem. Za Vranjsku banju da objasnim gospodinu Zlatkoviću. U Vranjskoj banji je dok je gospođa Slavica Sotirović, predsjednica opštine Vranjska banja. Urađena je kolonada u Vranjskoj banji i vraćen sjaj stari Vranjske banje u ono vreme kada je Vranjska banja bila... Zlatko vas je pitao zato što se predstavljate kao jedina opština. Čekajte malo pa da vam kažem šta je urađeno. Znači, isto iz novca koji je došao iz republičkog budžeta i nije koštao ni građane Vranjske banje. Znači, naprednjaci daju vama, a ne daju Vranje. Od 2008. do 2012. Sumnjivo je to. Nije to bilo od 2008. do 2012. Nije to sad projekat. Dalje. Imala je Socijalistička partija Srbije svog predsjednika opštine i u to vreme nije ništa urađeno. Evo šta je sad urađeno. Završena je kompletna dokumentacija, evo to vam ekskluzivno kažem, za rasadnik je Vranjska banja i konačno, jer niko se nije bavio rasadnicima, a postoje investitori koji žele da dođu, da kupe rasadnike i da zaposle ljude i to će biti prva investicija u Vranjskoj banji posle ko zna koliko godina. Nije ekskluzivno, znali smo taj podatak i već... Samo da vam kažem, znači da znate da je tu bilo ogromnih problema i ovakvih i onakvih i svi problemi su rešeni i najverovatnije će to ići, znači sad na prodaju za nekih desetak dana. I završeno sve ono što treba da bude završeno, što se niko nije setio godinama da uradi. To je nešto. Sad se radi, znači u Vranjskoj banji upravo su radovi na izgradnji centra u Vranjskoj banji, gde pola učestvuje grad Vranje, a pola novca dolazi iz Republike. To su dobri projekti jer se finansiraju sa 50% iz Republike, 50% i gradskog budžeta.
Uspeli su ljudi iz Vranjske banje i uopšte svi iz grada Vranja da konačno ubede ljudi iz Beograda da Vranjska banja dobije petlju. I to je nešto što je ogromna stvar za Vranjsku banju. I ne možemo mi da pričamo da se ništa ne radi, i te kako se radi. I pokušava se na sve načine. Zatvoren je hotel Železničar. Znate to? Hotel, jedini rentabilni hotel koji radi u sklopu Žel turista. A ko je kriv? Kriva je Vlada Republike Srbije. Krivi su oni koji vode Žel turist i doveli ga do stečaja i zatvorili jedini hotel u Vranjskoj banji. Jedini hotel koji je postojao i gde su, i ja kad kažem ljudima koji su tu dolazili da ne radi hotel Železničar u Vranjskoj banji, niko ne može da veruje. Ali taj hotel je radio sve dok je bila prošla Vlada Republike Srbije i radio vrentan. Ova Vlada Republike Srbije zatvorila hotel Železničar. Za vreme ove vlasti zatvoren je i hotel Vranje, zatvoren je i motel Vranje, uništen je Haremluk, uništen je Vranjski Merak, sve je stalo i ništa ne radi. I to su činjenice i to su istinite priče o kojima ja pričam. Recite mi jednu jedinu stvar koju sam sad izgovorio da nije tačna. Ne, tačno je, tačno je. Naročito je tačno ovo da grad Vranje pomaže da se Vranjska banja... Sam to rekao ja. Dakle, rekli ste pola grad Vranje, može pola Republika. To mi je vrlo drago što je gospodin Andonov pomenuo, jer da mi imamo neke loše namere, mi bi zbog drugačije vladajuće strukture na sve načine obstruirali. Dobro. Gospodin Stanković, šta vi kažete? Ja jedino žalim što sam seo između gospodina Zlatkovića i Andonova, bilo bi bolje da su bili jedan pored drugog, pa bi možda manje pričali, ovako se doviku, pa ja imam... Pa, gospodina Dobra, on nije znao koja je levica Srbije, ko su ljudi koji čine levicu, pa on bila i jedan... Kad slušam sve to, nisam ni sam znao koliko se to loše radilo u nekom prethodnom periodu. Ono što se tiče Vranjske banje, kad smo već kod Vranjske banje, ja u poslednje vreme, možda godinu dve, slušam samo o toj petlji koja treba da se napravi, i to je neka investicija koja je najlogičnije morala da bude, ako hoćemo da Vranjska banja bude turističko mesto. Naravno da treba da ima isključenje, da ljudi ne traže, i onako je tamo udaljena od autoputa, još kad bi je tražili na nekih 5 km, bio bi ozbiljan problem. I to je sve što sam ja čuo u nekom prethodnom periodu, da je investicija neka u Vranjskoj banji, a sami znamo to nije investicija. Ja u Vranjskoj banji idem često i ništa specijalno i nešto epohalno tamo nisam video. Jedino skijalište je epohalno. Pa, skijalište trenutno... To je epohalno, veoma epohalno. Skijalište radili isto i u vaše vreme, bili ste zamenik Vranjskoga, pa ste mogli da ga... Dobro radi. Pa ste mogli da ga zatvorite, vi to niste uradili, ne znam zašto. Pričate o epohalnim stvarima, da vam ja kažem... Pa, skijalište radi na najboljem nivou i... u istoriji njegovog otvaranja i ima najveći profit, možete slobodno da pogledate. I najveći budžet, 50 miliona. Pa budžet je za vraćanje nekih dugova iz vaših perioda, tako da je realno... Ja sam skijalište nikad ništa. 20 miliona je nešto realno, a do 50 miliona se vraćaju neki prethodni dugovi koji nisu u vlasti i držanju Jedinstvene Srbije skijališta. Kad ovako slušam i kad bi bio običan građanin, stvarno bi bio u bombardovan nekim negativnim temama. Ja sam ovde stvarno zatečeno sve što sam čuo, i toliko negativne energije između nekih bivših koalicionih partnera, iz nekih ljudi koji su izašli iz jedne iste stranke. Sve informacije u Vranju očito da postoje gospodin Andonov, i meni je baš drago zbog toga. Vi ste trenutno koalicioni partneri na republičkom nivou. Pričam za period dok je gospodin Zlatković bio u LDP-u. Gospodin Zlatković je u Levici prešao pre mesec dana. Pa i Savez je formiran pre mesec dana. Znači da je LDP bio u koaliciji sa Borisom Tadićem. Nemate dobre informacije. Ja zaista i to, o tome su obavešteni i mediji, o tome je obaveštena i centrala LDP-a. Dakle, mi smo razgovarali i sa Igorom pre pravljenja te tribine.
Ja sam rekao njemu da ja već dve godine nisam u LDP-u, o čemu je on i imao neke informacije, nazvao me da to proveri. Dakle, nikada nismo bili u istoj stranci, nikada nisu bili u koaliciji Demokratska stranka i LDP. Pa odakle LDP potekao? Pa to što je LDP potekao iz Demokratske stranke, to ne znači da su nekada te dve stranke bile u koaliciji. Dalje smo se od suštinskog problema, a to je bolji život građana. Da. I pričamo o našem gradu, pričamo o Vranju i pričamo o tome šta ljudi mogu u ovom trenutku da očekuju s obzirom na zaista katastrofalnu situaciju i ovog puta mogu da se složim i sa gospodinom Igorom Antonovim, koji je rekao da je zaista situacija katastrofalna i loša. Ljudi su bez posla, zaista situacija je u tom pogledu jako loša. Pa ajmo da pričamo o tome i da na taj način i završimo večerašnji razgovor. Kako i na koji način možemo da učinimo nešto da prosto ljudi žive normalno od svojih plata, da dovodimo i te strane investitore, da pomognemo tu domaću privredu, da prosto učinimo nešto da damo život ovom gradu? Pa prva stvar je da im se te i onako male plate i penzije dodatno ne smanjuju. Dakle, to je prvo i osnovno. I mi se zaista žestoko protivimo jednom takvom maniru ponašanja. Ne možete i ovako male plate i penzije, naročito penzije koje su stečeno pravo, da dodatno smanjujete i da tako ušteđeni novac, to je negde oko preko 200 miliona eura, to je ušteda od smanjivanja plata i penzija za ovaj period, a taj novac je otišao u celini za zatvaranje duga jednog gubitaša, to je Srbijagas. Dakle, novac koji je uzet od plata i penzija građana ove zemlje, pomognuto je Srbijagasu, čiji direktor ima platu od 15.000 eura. I kome je zabranjeno da... I kome je... ne cenu. Kome je... I vodi socijalna politika. Mislim, to zaista nema nikakvog smisla. To je prva stvar, da se ne dira u ono što pripada građanima. Druga stvar je da se o reformama o kojima se i dalje samo priča, počne da se nešto na njihovoj realizaciji i radi. I treća stvar je da stavimo čoveka u središte interesovanja svih političkih partija. Dakle, mi moramo da idemo ka tome da se što manje bavimo politikom, a da se više bavimo životima običnih ljudi. I mislim da tu treba tražiti rešenje. Dobro, svoj komentar će dati gospodin Stojković i gospodin Antonov, ali ajmo da nekoga pozdravimo za večeras, neko ko možda želi nešto da pita. Halo? Dobro večer. Da se čujemo, izvolite, u programu ste. Da pozdravim vaše goste, da kažem da se svi trude, vidim, dolaze izbori da pobede. Ja mislim da ovi Tadićevi se uopšte ne nadaju, jedino ako se priklone SNS-u, bit će nešto. Jel Slavica Ko da se priklone SNS-u, nisam vas razumela. Bila baš ništa, pravi tamo neki šahovi vani, pravi ono, ništa nije uradila. To nije napravila neki put, neki most. Smijali su sa onom bivšem direktoru šta je radio, šta je gradio, stavljao video nadzor i oni skidali. Nije to bitno. SPS će sigurno pobediti, ali da bi ljudi prešli cenzus, sigurno ćemo glasati za Borka Stefanovića. I to mislim da u ovom gradu će mnogi uraditi i ovaj mladi čovek, Zlatković, je li tako? Mislim da je pravi političar, realan, iskren, ništa ne uveličava i momak tu u sredini, što ja i ne znam iz koje stranke, vidim da čovjek ne može ni da dođe do reči. A za Antonovog ne znam šta da kažem. Znam da će ići sa SNS samo da bi prešao cenzus,
a uopšte da ne spominje ono Aleksandrovačko jezero. To je kraj. Što je moglo da bude, to je vrh piramide. E, toliko. Hvala. Čuli ste šta je rekla naša gledateljka, žao mi nisam čula kako se zove na samom početku. Ajmo da čujemo sad, gospodine Stojkoviću, od vas šta je to što je potrebno da grad Vranje krene napred. Znači, da završimo večerašnji razgovor lepim rečenicama. Ono što je potrebno su nova radna mesta, strane investicije koje... To svi znamo kako doći do toga. Pa imate jedan primer, to je Jagodina, ja ne bih sad da pričam i da zvuči malo dosadan da je Jagodina centar sveta, ali imate jedan primer koji treba sprovesti u celoj Srbiji. Imate jednu lokalnu politiku, imate lokalne političare koje ne čekaju da im država obezbedi investitore, već krenu put sveta, odu u Italiju, odu u Španiju, odu u neku zemlju i dovedu investitora. Obezbede sve uslove, ne čeka na dozvolu koliko se čeka u nekim gradovima i vi imate investitore koji žele da ulože u Jagodinu. Ako bi svi mi u Srbiji sproveli tu politiku koju gospodin Marković sprovodi u Jagodini, imali bi investitore u Vranju, imali bi investitore u nekim drugim gradovima. Znači, da ne pričamo u prazno, da ne pričamo onome što smo trebali da uradimo, onome što ćemo uraditi, ajde da pričamo onome što je urađeno i onome, da pričamo o tome gde imamo primer. Znači, mi imamo primer za svoju lokalnu politiku, ne pričamo ništa na pamet, imamo i resurse što se tiče kadrova da sprovedemo tu politiku Dragana Markovića Palme, mi ćemo se za nju boriti. Videli smo na onoj anketi da su građani raspoloženi, da građani žele tu politiku, da je građanima više dosta nekih državnih pitanja. Građani hoće da dožive neki boljitak, da dođu do radnih mesta, da dođu do bolje plate. Ja se slažem sa gospodinom Zlatkovićem, ne smemo da smanjujemo penzije, ne smemo da smanjujemo više plate, mislim da smo dotakli stvarno neki dno minimuma što se tiče primanja i stvarno je sramota da ljudi u Srbiji žive kako žive. Ok, to je bila neka državna politika, to je bilo nešto što je trebalo u tom trenutku po mnogima tom državnom nivou, ajde da to sprečimo, da na lokalu dodatno ne smanjujemo plate, da na lokalu se svi dogovorimo, da se svi borimo za boljitak građana, da sprovedemo tu politiku koju mi imamo. Svi će se složiti, ne verujem da će moji današnji sagovornici imati nešto protiv politike Dragana Markovića Palme, voleo bih da mi kaže gde on to greši u toj lokalnoj politici stvarno, a da ne budu pristresni, da ne budu nešto sad zlonamerni. To je politika koja treba Vranju, znači nova radna mesta, iz tih novih radnih mesta ćemo dobiti bolji standard građana, znači ne možemo da pričamo o ljudima koji treba da bolje žive, a da oni ne rade. Vi imate u 12 sati puni grad, pune kafiće, znači to je jedna slika jednog neradnog grada. To nije slika jednog grada gde se radi i to je ono što trebamo da radimo, to je ono što Jedinstvena Srbija u Vranju želi da promeni. Nova radna mesta iz boljeg standarda građana će da se promeni ceo grad, znači imat ćemo veće primanja, imat ćemo veće te zahvate grada, imat ćemo veći budžet i doći će do nekih promjena. Ovako, kao što je sada, možemo samo da očekujemo da neko na Republičku Novu se smiluje, da nam pusti to što neće da nam pusti i to nije ono što trebamo da radimo. Znači, nove investicije, nova radna mesta i prilazak svakom građaninu, svakom njegovom problemu, ono što radi Dragana Marković Palma, znači dostupnost lokalnih političara građanima Vranja, znači moramo da dozvolimo da ljudi priđu gradonačelniku, da ljudi priđu lokalnim većnicima, da građani svoje realne potrebe iskažu, da oni budu ti koji će da kreiraju lokalnu politiku. Dobro, ja mislim da treba opozicija i vlasti, gotovo sve stranke da međusobno sarađuju, da malo zaborave na fotelji funkcije pa da se nešto desi epohalno, kako vi sve vreme to pričate u našem gradu. Gospodin Andonov, izvolite. Ja imam osjećaj znači sve vreme ova emisija da je Jedinstvena Srbija u opoziciji, a to je vaš osjećaj. U vlasti. Znači da je Jedinstvena Srbija u opoziciji na lokalnom i na republičkom nivou i da sad
treba da uradimo nešto, jedno da uradimo, drugo da uradimo, treće, a vi ste vlast već vi niste slušali ono što 8 godina, ali nema veze. I sami ste rekli da je na lokalu jedna politika SPS-a i da neko tu ne može ništa da promeni, pa sad pričate kako... Pa evo, zato vam kažem... Oni su se izjasnili da njihovi predstavnici ne mogu da sastavljaju. Ja sam pričao o ciljevima... Ali ljudi, ajde da izađemo na izbore samostalno se. Pa mi to... Ja vam kažem najiskreni, ja to pričam stalno. Znači, ajde ljudi, ajde sad da vidimo da ne pričamo o jačini ne znam koje partije i koje stranke. I sve, gospođa što se javila, mislim, prilično tendenciozno. Ja pričam ovde, znači, već godinama da ćemo samo da sam izaći na izbore. Ja pričam da smo ovde 2014. bili treća stranka u gradu na republičkim izborima i sad, ono, pustaju se priče. Pa promenilo se, sad imamo mnogo više glasova nego što smo imali 2014. Ali, pa dobro, vidite. I onda imamo situaciju da, znaš, kao mi sad pravimo neku priču sa Srpskom naprednom strankom, ići ćemo čaštinske priče, ići ćemo u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom. Mislim, to nije tačno. Pa ne, mislim, stvarno, slušam priče koje nemaju veze. Ja vas očekujem lepe rečenice da završimo emisiju. Pa evo da završimo emisiju, ja vam samo kažem. Prvo, molim sve stranke da samostalno izađu na izbore i da pokažu ko koliko vredi i da se više ne kriju iza leđa velikih političkih stranaka. Prvo, to molim. Evo, to onako drugarski, znači, hoću da predložim svim strankama da izađu samostalno na lokalne izbore i da pokažu koliko zaista vredi. Tačka. Završio sam priču. Ovo je najrealnija stvar. Završio sam trenutnu priču i da onda dođemo ovde i da pričamo o nekoj politici. A ne sve da pričamo protiv politike SPS-a i protiv, ne znam, svega onoga što urađeno, a sedimo sa njima za istim stolom i sa njima idemo u predizbornu koaliciju. Znači, neću da pričam o tome, stavio sam tačku. Pitanje je bilo šta bi radili da na lokalnom, mi nismo pričali o tome da bi sa SPS-om. Stavio sam tačku. Ako Jedinstvena Srbija osvoji vlast u gradu, šta bi mi radili? Stavio, pa izađite prvo sami na izbore, pa osvojite vlast. Nemojte da idete na izbore za Socijalističkom partijom Srbije. Šta treba Jedinstvena Srbija da radi ako osvoji vlast, a ne sa Socijalističkom partijom Srbije, šta treba da radi? Jer vi ovde kažete u emisiji, da li vi ovde kažete sad u emisiji da će Jedinstvena Srbija na lokalnim izborima, koji će se održati najverovatnije 24. aprila, izađe samostalno. To je moje pitanje za vas. Jedinstvena Srbija je spremna na lokalnim izborima da izađe samostalno, a tu odluku će doneti centrala stranke koju ćemo i da poštujemo. Dobro, u redu. Vi nećete sa SNS-om, vi ste neodlučni. Pa naravno, nećete da vam založim. Vi pričate da nećete. Ja vam kažem da mi nećemo da idemo sa Srpskom naprednom strankom, da ćemo samostalno na izbore. Ako bude neko sa nama, bit će neka manja stranka. Sa kim? Sa LDP-om. To ste rekli. Ne znam. Ja kažem ne znam, ali LDP je stranka koja će biti manjinska kod nas na listi, a ne većinska. O tome se radi. To je razlika između nas i LDP. Ajmo da čujemo te reči. Ali nema veze. Evo da vam kažem jednu stvar. Od 2012. do 2016. godine je opao standard građana grada Vranja. Mislim da i uopšte građana Srbije. Mislim da smo se tu svi složili i da pričamo da je situacija 2016. godine mnogo, mnogo lošija nego što je bila 2012. godine. I zato ne možete da krivite ni Borisa Tadića, ni bivšu vlast. Pa nemate realne pokazatelje da je to tako. Baš je tako. I onda imate situaciju... Uporedite prosječnu platu pa ćete vidjeti da li je to tačno. Uporedite prosječnu platu i broj nezapošljenih koji se trenutno nalazi u evidenciji službe dole za zapošljavanje i koliko ima visoko obrazovanih ljudi. Znate, vidi, ima 36 lekara i 13 stomatologa u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, što nikada u istoriji ovog grada nije bilo. I imate skoro 1000 ljudi sa visokom školom koje je nezapošteno i to su sve istiniti podaci koje svako može da dode. Kako da promenimo te podatke? Da promenimo tako što moramo, pričamo o Jagodini, u redu je, tačno je. Dolazi investitor u Jagodinu i to je potpuno jedna dobra stvar, ja to ne mogu da kažem da nije i potpuno je u redu to o čemu je pričao kolega. Ali, vi imate Jagodinu koja se prvo nalazi mnogo blizu Beograda. Imate Jagodinu koja ima autoput decenijama unazad. I ne možete Jagodinu da upoređujete sa gradom Vranjem gde nismo imali autoput do skora. Pa ne možete da upoređujete to... Autoputa nisu u takvom stanju. Ne možete da uporedite to sa... Mi nismo ni imali industrijsku zonu, jer nekadašnja lokalna vlast... Ali šta ovdje da uradimo? Pa mi smo uradili puno toga.
Mi smo uradili puno toga od 2008. do 2016. Evo, moram da kažem da je ova lokalna vlast nastavila... Ali situacija stavila, dalje loša. Šta pa ovo loša ovo je, stavila? Ali je bolje zato što, evo, imamo neke investitore koji su došli, jeste da su iz 2012. godine... Jeste da su ih doveli, ali su došli. Pa došli su, pa to je istina. I onda će, verovatno, treba raditi na tome da dođe još više investitora, treba rešiti problem Simpa i Jumka dugoročno i treba dovesti neke investitore koji će rešavati te probleme. Treba, znate kako, ono što je bitno za grad Vranje, moramo promeniti strukturu proizvodnje u ovom gradu. Mi ovde imamo drvno-prerađivačku, tekstilnu i kožarsku, znači industriju koja je najnisko profitabilnija, to su najnisko profitabilnije grane industrije u svetu, a ne samo u Srbiji. Imali smo problem sa alkaloidom, odnosno jednu odličnu investiciju koja je trebala da dođe u Vranje, da smo kompletno završili celu infrastrukturu za alkaloid, ali je tad gospodin Dinkić iz samo njemu znanih razloga odveo alkaloid u zemlju. I to je bio ogroman problem grada Vranja. Treba menjati strukturu proizvodnje i malo pokušati dovesti nekog investitora koji će se baviti nekom drugom proizvodnjom i na taj način možemo dobiti veće plate i bolji život građana Vranja. To je nešto na čemu svi treba da radimo zajednički. Imamo trenutno industrijsku zonu, imamo infrastrukturu što nismo imali, znači imamo volju, imamo znači želju i to je nešto što svi treba da radimo zajedno, bili mi pozicija ili opozicija, jer to je najbitnije za građane grada Vranja i za nas koji živimo ovde i naravno želimo da nastavimo da živimo ovde i ne samo mi, nego i naša deca. O tome se radi i to je poenta čitave priče. Bez novih radnih mesta, bez zapošljavanja ljudi, nema života nigde, a ne u gradu Vranje. Dobro. Pokušali smo da objasnimo i trenutnu situaciju i ono što eventualno može da se učini da situacija bude još bolja. Ja se nadam da ćemo se, ne nadam se, nego ćemo se vidjeti još do izbora, tada se nadam da ćemo predstavljati vaš program i naravno dati priliku građanima da odluče i glasaju za onaj program za koji smatraju da je jedan od najrealnijih. Bili ste odlični sagovornici, ja vam se zahvaljujem na izbornom vremenu. Hvala. Takođe se i vama, poštovani gledalci, zahvaljujem na izdvojenom vremenu, hvala vam što ste u protekla, pa evo već i 2 sata bili uz Kanal televizije Infopuls, ostanite i dalje sa nama, mi se vidimo naredne srede.